Плавушов, Плавушов. Але, але. Како? Але, але. Ale, ale. Ale, ale. Ale, ale. Ale, ale. Ale, ale. За кого навіш? Ко, що я знам, нісім я некий. Чоловік. Очі. Брали. Чи добіємо пари, а? Чи зайдемо на телевізор? Ако те неко пита за мене, реці, да немам посао. Кажи, дечка. Висок, стаціоніран. Лев. Овака жена нема дечка. Šta misliš, koliko godina ima? To sam misli. Sam misli? Ja sam to bih sam pogodio. Ko, znači, a? Svaka ti čast. Sam misli, a ti 19? Pa, i po. Znači, tu sam negde, ovo? Znači... Ja sam za marketing ovaj postvoren. Pa da. Marketing! E, ali ne, nije uvek ovako. Mislim, nije ovako uvek da bude ovo. Problem. Ne, nego nešto. Čemu je problem? Da. Znači moraš kupiti. Lav. Lav, ti lav. A što da nađem zemlju? Pa to je baš čudno, ono lav. Pa ja uvijek nađem, ali neko to ne. Vi ko ti vodi sa nama, vidi. Ne nađem ovaj, ne nađem ovaj. Šta je problem? Uvijek neko ima. Šta? Ti voliš? Sve uradim, ali opet. Šta uradim? Sve je ono, učinim, ali opet ne dovolim. Šta uradim? Reci mi konkretno, šta uradiš kad poznaš devojku, buduću ženu, da. Šta ti radiš prvo, odvedeš je na devojku, evo, preko znači ali znači, ajde reci. Ja, to nosim je u ovoj energija. Ja, pa naravno, uvijek koja se... Ova žena mi je u ovoj, malo sam stao u depresiju. Šta si? Što? Od žena? Sam si? Samoća. Samoća ubija čoveka. Nikako. Treba da naučiš da voliš sebe i da budeš sam i zadovoljan sobom i onda će žena da dolazi u tvoj život. Pa da, ali nekako... Ne, ima neki problem, a? A uvek nešto, ono. Šta? Uvek neki, nije tako samo. Ćao, momci, moći. A jedan pozdrav za Kale. E, zdravo drugovi. Kale. Oni su baš prošli. Ha ha. Na koga? A mi ja. Upitačno. A ti stvari, ti si ono. Brale, nije mi lako, brale. Znači, stvarno si ono. Ajmo neku pesmu, Kale. Neko mi je ukrao. Pa smo pevali, nije. Koju ajde sad? Daj neku pesmu, ja možem... Koju ajde sad? Kada pade noć, ja zovem u pomoć. Šta? Jer tebe nema tu. Sad ide. Svaki novi dan, ko smrt je dosadan. Jer tebe nema tu. Evo, stvarno ste mi, ulešali ste mi dan. Evo, Kale, jedan veliki pozdrav, ajde. Pozdrav za sve ljude koji su tu i dođite na moći biciklo, da čuje, da traje birce. Ne. Tako je, bravo! Evo, lepo terke obećavaju, uvek dobar provoz. Hajde. Jesam dobro rekao? Odlično, šta si mi da? Ja umem to. Voliš ovu muziku što postoji? Pa nije loša. Pa mi je malo. Da. Jer vidio čorba i deva. E, pa to je, voliš. A ko peva sad? E, ne, stvarno, slabo ja, to se... Dugo nisam bio na bicikli, je, baš ne voziš. Ali vidiš, ne voziš, nego tebe voziš. A da, to je gospod. E, ja sam gospodin čovjek. Gospodin čovjek! Ale, ale! Ale, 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 ale!
Malo čovjeku treba bude srećan. Ne treba mu... Da. Lepa reč. Šta, srećan? Srećan je lepa reč. Srećan, ljubav, porodica. Porodica. Bez porodice nekako... Ne ide. Ne ide. Čovjek kad je sam... A ti voliš se? Volim. Ja bi, kad bi mogao, ja bi volio, ja bi volio da imam porodicu, ali... Biće, biće, samo pozdrav. Nekad će sunce sijalo, a sad... Možda je to važno, ne? Nemam, ne volim to. Da se... Ne volim da se šalim. Ne volim, ne. A pijem? Ne pijem. Ništa? Ne pijem. Ne. Jedan. Nisam nešto ono... Više sam za sopi srpiće, tako... Sam u deli. Rodnički. Bilo koji. Bilo koji! Ale. Bravo, bravo. A smo se izvozali sad, a? Aha. Šta kažeš? Ekstra. Priško. Što me to kozumiraš ti? Za psijatrepu. Vrale! Nemate u milion galaksija, vrale. Pa što sam ja? A stvarno si ono, znači... Ekstra riba. Ja sam zauzet. Nema veze, ali si ovako... Mislim. Pa da. Gdje ti je dečko? Tu je blizu, ale... možda nas gleda. Pa ako nije ovdje, to ne zanima njega. Nema veze. Godine ni